Dobroveče, gledate Agape. Moto mog večerašnjeg gosta glasi: ko pobeđuje bez prepreka, triumfuje bez slave. I njegov život to potvrđuje. Slavu godinama stiče, a ka njoj su ga vodile i ljubav i prepreke. Zbog ljubavi je još u osnovnoj školi ušao u dramsku sekciju. Simpatiju nije osvojio, ali glumačke veštine jeste. Toliko da je obećanje dato ocu da će imati samo jedan pokušaj upisa na glumu. Lako je ostvario. To obećanje nije bilo baš besa, iako mu je ono u dosadašnjem radu zaštitni znak, ali je značilo da će, ako ne uspe, upisati hemiju ili matematiku. Međutim, uspeo je i bio prvi na listi. Kad mu se učinilo da mu je i Srbija tesna, naučio je francuski za 3 meseca i dobio ulogu u filmu Kalifornija. Otvorio je i vrata Holivuda i glumio sa zvezdama poput Brusa Willisa, Liama Neesona, Catherine Deneuve, Eda Harrisa. Zarad svojih rola morao je da se udeblja, smrša, depilira, savlada strah od ronjenja, nauči da jaše konje, ošiša se do glave i postane jedan od čuvara formule. Kako biti uspešan glumac sa 1000 lica? Dobroveče želim glumcu Radivoju Raši Bukviću. Dobroveče i tebi, Aleksandar. Dobrodošao u Agape. Bolje te naš. Za večerašnji razgovor ti si predložio pojmove ljubav, lepota, saosećanje, dobrota i hrabrost. Ali ako mi dozvoliš, ja bih krenuo od jednog drugog pojma. To je upravo besa, ali u smislu obećanje. Prvo, ne samo što ti je to do sada, verovatno i po tvojom mišljenju, najznačajnija uloga koju si imao, barem na maternjem jeziku, je li tako? Da. Potpuno je neobično da si glumio u još jednom filmu koji se tako zove, Srđana Karanovića, Besa. Da. Ali ja te pitam nešto drugo. Da li bi ti u životu bio spreman da daš besu za nešto, ne ulazeći u taj kontekst krvne osvete, već upravo u tom jednom drugom značenju da za to što si obećao moraš da platiš i životom da se ispuni? Ja verujem da bih, ali bi pre toga naravno dobro razmislio, zato što... Koji su to ideali, ideje koje su vredne tako nečega? Pa ja verujem da sve što ima neku dalekosežnu snagu i što doprinosi opštem dobru zajednice, ako tako mogu da kažem, nešto u tom smislu bi moglo da zavredi takvu vrstu zadate reči. Ali ta zadata reč mora da se da u kontekstu toga da porodica ne pati pre svega, da zajednica ne pati, a verujem da ja kao pojedinac, dokle god me zdravlje i snaga i život posluži, da bi bio spreman da održim takvu reč. Bar sad u ovom momentu verujem da sam taj kapacitet. Da, verujem i da bi ljudi najčešće rekli da je porodica ta za koju bi dao, jel tako, besu. Ali da li je baš u životu tako i koliko ti je pomoglo što si, eto, kroz lik Uroša Perića ušao u takvu jednu životnu dramu? Da li bi ti, kao Radivoje Raša Bukvić, postupio kao on ili kako smatraš da bi većina ljudi postupila? Pa dugo sam se pitao to pitanje. Kada sam pročitao scenarijo, video sam od starta jednu istinsku dramu i čitajući liniju tog, razvoj tog lika, shvatio sam on prelazi, kao što si rekao na početku emisije, nestvarne prepreke da bi ostvario tu slavu čoveka koji je uspeo da sačuva porodicu, bar delimično, i to u prvoj sezoni. Ali da ti dam konkretan odgovor na pitanje, nekako sam se aktivirao kao glumac onog momenta kad sam shvatio da bih možda i ja bio spreman da postupim slično ili da bi pronašao elemente u sebi koje bi mogli da daju potvrdan odgovor na to pitanje. I onda sam se, pravo ti kažem, uplašio. Jer verujem, baveći se ovim poslom, uvek sam se nekako trudio da kad igram negativca da mu nađem neku svetliju stranu. I obrnuto, kad igram nekog heroja, da mu nađem neku tamniju tačku, jer niko od nas nije samo beo. Znaš, niko od nas nije samo crn. Mi smo jedna paleta različitih boja i mi imamo u sebi i heroja i apsolutnog negativca. Mi smo razapeti, što kaže jedna divna misao,
kaže, gospode, nešto višim od crva i nešto nižim od anđela, stvorio si me. I u tom rasponu se nalazimo svi mi u svakom trenutku. U zavisnosti od situacije u kojoj se mi nađemo, jedna određena nijansa te boje će da se emituje. I braneći lik Uroša Perića, nekako sam shvatio da bi većina ljudi koje poznajem, pa i ja, našavši se u sličnom nekom izazovu, možda postupila identično. Što bi rekao Božidar Knežević, čovek je biće kome može Bog da se obraduje, a i đavo da ga se zastidi. Isto je to ta neka paleta otprilike. Da. Ali kad smo kod tog obećanja, da li ih lako daješ? Ne. Nekad sam negde pročitao jednu misao da ne treba davati lažne obećanja, odnosno obećanja koja ne mogu da se ispune. Zato što je to možda i najveća ljudska moć, u stvari, da održi reč. Čovek može da zaradi, svako može da zaradi, ne znam, milione ako zaokruži sedmicu, dobrih sedam brojeva. Ali održati neku reč podrazumeva malo veću žrtvu. Podrazumeva nekad da decenijama, a nekad i posle života predate tu reč vašim potomcima. Tako da mislim da je to jednostavno najveća ljudska snaga, mogućnost, kako bih rekao, da održi obećanje koje... A da li si bio dečko koji obećava? Što kaže ona misao, kaže, kad je bio mlad, obećavao je, kad je porastao, postao je lažov. Pa ne znam da li sam... Ja sam nekako imao tu sreću da sam na vreme krenuo da preispitujem svoje neke sklonosti, znaš. I onda sam vrlo rano u stvari shvatio... Ja sam bio matematički tip kad sam bio mlad i to je nekako bila verovatno i vizija mog oca. Ja sam imao te sklonosti, volim matematiku i danas. Ali sam onda vrlo brzo shvatio da postoje tu neki talenti i neke druge stvari u životu koje me pokreću. I onda sam prepoznao izbor svoje karijere već u 17. godini. Tako da ako u 17. godini, da, bio sam dečko u 17. i obećavao sam u 17. Da, veoma ceniš jednu kinesku mudrost koja glasi: čovek koji napreduje u pravcu svojih snova i živi život koji je zamislio, doživljavaće u svakidašnjim časovima neočekivane uspehe. Da. Na koji si ti način išao u pravcu svojih snova? Pa vidi, kada sam imao 17 godina, to je bio treći razred gimnazije, moj otac Danilo je ušao jedan dan u sobu i nešto smo imali neki konflikt, kako to obično biva između oca i sina, nešto ništa strašno, ali ta priča i ta njegova tirada koju je on meni tada izgovorio, a bila je vezana usko za izbor moje životne profesije, on je u jednom momentu završio to sa rečenicom: pa gde ti sebe vidiš za 10 godina? I jednostavno nije hteo više da priča i izašao je iz prostorije. I ta rečenica gde ja sebe vidim za 10 godina je nekako rezonovala u mojim ušima i u mojoj duši. I ja sam se zaista koncentrisao na to pitanje i zamišljao sam sebe u raznim nekim situacijama. I onda sam shvatio u stvari u jednom momentu da ako budem izabrao ono što me zaista najviše interesuje, a to je gluma u tom momentu, sada verovatno da me sad staviš na takav neki izbor, možda bi dao neki drugi odgovor. Ali pošto se profesija bira dosta rano u životu, ja sam zaista uspeo nekako da vizualizujem sebe u 27. kasnije i 37. I onda sam shvatio da bi to neki bio svet u kome bi se ja nekako lepo mogao snaći. I izabrao sam tu profesiju. Sad ne znam, možda sam odlutao od tvog pitanja, ali mislim i da nisam. Nisi. Držim se za sad još uvek teme, pošto tvoje pitanje mogu da me uvuku u digresiju, to ne bi voleo. Mislim da sam na vreme uspeo da izaberem profesiju i eto, ako bi možda neka poruka mogla da se izvuče iz tog nekog iskustva za mlađu publiku koja ovo gleda, je pitajte sebe intimno i direktno gde sebe vidite za 10 godina ili za 15 godina. I odgovor će doći, misliš? Pa mislim da da, zato što, evo, da se vratimo na misao koju si rekao. Znači, čovek koji napreduje u pravcu svojih snova i živi život koji je zamislio,
doživljavaće u svakidašnjim časima neočekivane uspehe. Pa zar to nije, zar potvrda te misli nije Novak Đoković? Zar Novak Đoković nije vizualizovao sve ove dosadašnje poene koje je napravio, sve Grand Slamove koje je podizao? Ja se sećam njegovih intervjua kada je on govorio o Wimbledonu, kako je on kao dete od 7 godina video sebe na toj zelenoj travi, kako ga podiže i kako je on zamislio sebe u tom snu i išao je u pravcu ostvarenja tog sna i jednostavno desilo se. Da, ali takođe i priča o borbi sa sopstvenim mislima. Jer nije taj put samo od zelene trave, već postoje i uvek neki demoni koji nam šapću, pa možda nisi ti za to, odustani ti od toga. Pa i ti si sam govorio o tome kako se trudiš da upravo te negativne misli koje mora da posjeduje svaki čovek, svedeš na najmanju moguću meru. Pa jeste, da. Trudim se koliko god mogu, jer ja verujem da afirmativno razmišljanje otvara neke nove vidike i neke nove pravce. Negativno razmišljanje nas u stvari vraća uvek korak unazad. Ljudi koji negativno razmišljaju, sad ću da parafraziram, ma neću to, neću ja to moći, nisam siguran u to, ja to ne mogu, ja tu sebe ne vidim, oni u stvari sebi izazivaju upravo ništa. Oni izazivaju sebi jedno veliko ništa. Čovek koji pokušava da na afirmativan način, čak i kad naiđe na prepreku, pokuša da smisli afirmativnu rečenicu i da je tu prepreku nekako prevaziđe, njemu se otvara sve. Tako ja to mislim, meni se to par puta tako dešavalo, tako da, eto. Još malo da se bavimo tvojim mislima, zapravo tvojim unutrašnjim životom. Kao dečak bio si sklon maštarenju, zapravo, kako kažeš, braneći se od dosadne svakodnevice, izmišljao si takozvane bele laži. Da. I zabavljao si se tako što si drugarima zapravo pričao te svoje izmišljotine. To je išlo do te mere da si dobio etiketu evo ga ovaj što žela, je li tako, na šatrovačkom dečku koji laže? Mitoman, da. Da. Je li ti je smetala ta etiketa, je se trudio da je se otarasiš ili je to bilo sve šarmantno? Pa jeste, znaš, ja nisam bio svestan uopšte toga. To je, moramo zamisliti jednu ravnicu, jednu koletečinu svakog malog, pa čak i velikog grada. Jedan New York ima svoju koletečinu i Beograd ima, a pogotovo malo mesto kao što je Sombor, jedno ušuškano, fotogenično, lepo mesto. I ta dosada koja je tu jednostavno ispunjavala to neko moje tinejdžersko doba je u stvari bila možda i inicijator nekih kreativnih zamisli koje sam kao dete imao. Umesto da kažem nisam ništa radio, ja sam izmišljao da sam, ne znam, tog dana ili tog popodneva proveo nestvaran dan. Sad ne mogu da se setim. Sa Brusom Willisom. Sa Brusom Willisom, sa, ne znam... Catherine Deneuve. Dobro, nisam baš išao dotle. Ali sam svašta nešto izmišljao misleći da ću tako da budem zanimljiv, da ću tako da možda da se dopadnem. A onda sam u stvari sa sebi napravio jednu nestvarnu zamku. Jednostavno, ljudi su u jednom drugari iz osnovne škole, to bio recimo konkretno 6. i 7. razred, su počeli da me izbjegavaju. I onda sam nekako shvatio tu opasnost od tih, čak i belih laži, jer te laže nisu išle u pravcu da nekoga zaista slažem ili da napakostim, nego da prosto razigram nečiju tuđu maštu ili da ga zabavim. Ali eto, to me koštalo u ranoj mladosti etikete i onda sam se opekao. Prvo sam se opekao bio i rekao sam sebi da više time neću da se bavim. I danas se trudim da to zaista svedem na minimum. Svi smo mi ovakvi i onakvi, pa i ja. Ali se zaista trudim da svedem to koliko god moguće na minimum, jer nema razloga ni druge zabavljati ako se sami ne umeju zabaviti. Da, ali jednom prilikom tvoji nestašluci su daleko prevazišli taj nivo običnih belih laži i etikete ovoga dečko koji žela. Jer kako ti opisuješ tu monotoniju, i ne samo monotoniju, već jedno nesvesno naslućivanje velike nevolje koja će zadesiti zapravo našu zemlju, a to je rat, da su se javljali brojni punk bendovi koji su se upravo kroz tu buku i urlik štitili
nesvesno od svega toga. I mahom je bila nemaština i neki polovni i dotrajali, jel tako, instrumenti. I onda jedna epizoda, zaista koja je mogla više i skuplje da te košta, kako je došlo do toga da si ušao u krijumčarenje onih bombi, kašikara i pašteta, ne bi li zapravo zaradio za nove instrumente? Pazi, to je bila 93. godina, hiperinflativno vreme. Mi smo imali 13-14 godina, ja sam išao, pre to je bio prelaz 7. na 8. razred. I opština Sombor sa svim mestima koji je čine, jel tako, opštinom, ona je u stvari doticala Dunav u tom momentu, granicu sa zaraćenom Socijalističkom republikom Hrvatskom još u tom periodu, mada je 93. bila SR Jugoslavija. Jednostavno, Sombor je bio na ruti i naše vojske i povratnika koji su dolazili izbjeglištva prognanih naših lica koji su dolazili iz zaraćene Hrvatske i Bosne. I 93. jednostavno nije bilo ničega. Moja majka kao sudija i moj otac kao urbanista grada Sombora koji je radio pešačke zone, obilaznicu oko Sombora, oni su imali po 3-4 marke platu. I u tom momentu, jednostavno, moje generacije i ja smo ulazili u jedan naboj hormona, zaljubljenosti i dokazivanja. To sve ide zajedno nekako. I taj period je nekako odredio sudbine moje generacije. Ja sam 79. godište i imali smo tada 13-14 godina. Jednostavno, hteli smo da se dopadnemo. Hteli smo se dopadnemo kao što je Cane u svoje vreme uspeo da se dopadne svoje generacije. Cane, koliko se, recimo Cane, ili Johnny Štulić, ili ne znam, Milan Mladenović iz EKV-a. To su bili neki naši idoli. Mi smo slušali te pesme, volili smo da ih sviramo u momentima ekskurzije ili velikog odmora. Jednostavno, 93. dovele nas u situaciju da su naši roditelji imali 3 marke platu, a bubljevi su bili 200, 250, gitara je bila 150. I mi smo nekako nesvesno, još nalazeći se u toj pograničnoj ratnoj zoni, ušli u... U mojoj osnovnoj školi su samo prosto pojavile bombe. To je bilo tako. Mi sad, tada smo to naravno krili i ćutali o tome, ali bombe su se nosile u rančevima u osnovnoj školi. I to je bila naša svakodnevica. Nije u svakom rancu bila po bomba, da se razumemo. Ali tu i tamo dešavalo se da jednostavno deca bivaju sve naoružanije. I palo je nekome na pamet da mi sa 2-3 bombe koje uzmemo i prodamo u Beogradu, možemo da kupimo jedno bas pojačalo. Bilo je više bendova u osnovnoj školi. Svi su hteli, naravno, da budu muzičari i niko nije hteo da bude matematičar, jer to manje zanimljivo. I onda se udružila neka ekipa mojih drugara i jednostavno 2-3 kašikare su se prenele u Beograd i za račun toga je kupljeno jedno pojačalo, bas pojačalo na koju smo se prikačili svi mi i počeli da sviramo. Dobro, Bogu hvala, te vrste incidenata nisu se više ponavljale. Ne. Kasnije, kroz studije si opet imao sitne neke mangupluke, ali doći će red i na to. Ali ja bi sada na ovaj jedan centralni pojam koji si ti prvi naveo, a to je ljubav. A mislim da je to zapravo jedna potka i nit koja povezuje sve ostale pojmove. Tako je. Da ga povežemo sa pojmom gluma, što je opet neizostavno. Zaista je veoma simpatično da te ljubav dovela do glume, do dramske... Do zaljubljenost. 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 Zaljubljenost me dovela... Koja nije dorasla do ljubavi, ja? Nije dorasla, ne, ne. Pa nismo mi kadri... Pa nisi je nikad ni izjavio, možda bi dorasla. Ne, nisam imao tada hrabrosti. To i devojčici Bojani. Da, nisam imao hrabrosti tada. Jednostavno, ona je u tom momentu bila uzrok svih mojih nestašluka, mada nije znala. Ali da kažem, da, zaljubljenost, ona je bila članica dramske sekcije i onda kad se raspravi taj bend i kad je sve to se urušilo, jedini način da pokušam nešto je da joj priđem jeste bila da se učlanim u dramsku sekciju. I učlanivši se u dramsku sekciju, ja sam jednostavno jedan dan izašao na scenu,
pred auditorijumom, čak postoji snimak tog momenta i krenuo sam da glumim. Ljudi su krenuli da se smeju i u tom momentu sam čak dobio otvoreni aplauz i ja, pošto nikad nisam prisustvovao otvorenom aplauzu... Dopalo ti se. Pa ja sam imao snimak, ja sam ustao, prekinuo glumu i krenuo da se poklanjam. I ljudi su onda oduševljeni to mojom naivnošću, tim naivnim gestom, nastavili da aplaudiru. Ja sam opet ustao i onda su mi objašnjavali da to, znakove su mi davali da to ne smem da radim. Bio sam jednostavno naivan dečak i tako sam se eto zapatio u glumi. A da dam odgovor na ljubav, da, ljubav je, tek sam kasnije u stvari shvatio šta ona podrazumeva. Ona podrazumeva mnogo toga. Ona podrazumeva praštanje, pa sve te potke koje sam nabrao, i lepotu, i dobrotu, i hrabrost, i odvažnost, i saosećanje, i samilost, ima toliko toga, toliko ljubav ima aspekata da je teško u stvari obuhvatiti u ovoj jednočasovnoj emisiji, znaš, ali nekako sam je stavio na mesto broj jedan. Zato što zaslužuje mesto broj jedan. Divno. Pa eto, već si rekao da si ispunio obećanje ocu da ćeš to uraditi iz prve. On je prihvatio onda taj tvoj izbor. Bio si prvi, sve je išlo kako treba i hoću da kažem da je opet nešto što objedinjuje ovaj pojam ljubav, vezano i za tvoju profesorku, je tako, Biljanu Maksić. Mašić, pardon, koja je 10 godina kasnije, je li tako, bila profesorka i tvojoj supruzi bivšoj. Tako je. I često kada govoriš o tome, pošto, nažalost, vi ste se razišli, umeš da citiraš Balaševićev stih "Bez crne bela ne bi vredela". Da. Simptomatično je da je od svih stihova koje je on napisao baš taj uklesan na njegov spomenik nadgrobni. Da. To sam primetio, da. Kako ti analiziraš taj stih u svetlu ljubavi? Pa pazi, i uopšte život. Život bez smrti jednostavno ne bi imao ni vrednosti, Aleksandre. Znaš, mi da nemamo to konačno ishodište i da je ovo večnost, da je večnost biti u jednom lepom studiju gde je poslužena jedna sveža čaša vode, gde smo svi ovako u lepim, svetlo-plavim nijansama, onda taj život bi nekako izgubio draž. Obzirom da su koraci, da su sekunde, reči ograničene, samim tim su maksimalno i vredne. Tako ja to shvatam. Ja u stvari shvatam, kad pričamo o tom, ima ona misao, jeli, memento mori, odnosno sećajte se smrti. O tome su mnogi sveti oci i govorili, podsjećali u stvari nas. Sećajući se u stvari da postoji crne, mi više, kako da kažem, više cenimo tu belu. Sećajući se da se smrt približava, mi više cenimo ovaj život. Mi više želimo da doživimo u ovom životu. Mi više želimo da doprinesemo drugima, da drugima bude lepše. Jer smo svesni da dolazi kraj. Tako isto i ta bela. Ta bela je jednostavno, ona bez svoje senke, bez te crne, ona bi izgubila čar, ona bi postala monotona, kao i to moje detinjstvo u Somboru. Bila bi opšta jedna dosada. A ovako kad znamo da u jednom običnom danu postoji i strah od kraja, mi nošeni tom mišlju, mi se budimo. Mi se budimo i oživljujemo. Tako ja to doživljam. Mislim da je to jedna od kapitalnih stihova Balaševićevih i volim da... Vidiš, kada sam bio na groblju, pošto mi je baba pokojna Mara i deda Dane, očevi su sahranjeni na Novosadskom groblju, prolazeći i tražeći njihov grob, sam video u stvari usamljeni Balaševićev grob i video sam taj stih i... Drago mi je da su oni isto od celog njegovog pesništva izvukli to da bude epitaf njegovog života. Ali isto je od tvojih omiljenih pesnika je Miroslav Mika Antić. Tako je. I voliš tu jednu misao ili stih njegov da je zapravo čitav naš životni put od porodilišta do spomenika. Spomenika, da. Šta je... Jurcanje. On kaže, život nije ništa drugo nego jurcanje od porodilišta do spomenika. Da.
Šta si teo pričaš? Pa, teo sam da kažem šta je u tom intervalu zapravo naš zadatak od porodilišta do spomenika? Pa pazi, svako ko se rodio na ovoj planeti, on ima ta dva ugaona kamena. Neko se rodio u jaslama, ali to je za njega bilo porodilište. Ali spomenik ga svakako čeka, svakog od nas. I to je jedino gde se mi svi izjednačujemo. Znači, niko se nije rodio ko neće otići. I svest ta da smo mi jednostavno razapeti i da jurcamo, jer svestan si, evo, podsjeti sam sebe kako su 20. sporo išle, a 40. kako su se ubrzale, 30. kako su postale zadihane, pa zamisli 50. zamisli 70. To je sve brže i brže. Mi jednostavno moramo, što je rekao Antonije Pušić, zvani čuveni Rambo Amadeus, mi moramo da usporimo naše misli da bi se ubrzali u događajima. Mi tek kad usporimo naš govor i kad usporimo naše misli, mi počinjemo da više doživljavamo, mi počinjemo više nekako da gustiramo taj život. A jeste, čeka nas, nažalost, svakog spomenik. Ja sad se smejam zato što je jednostavno to neminovno. I to što pre prihvatimo, bit će nam lakše. Tako je to, mislim, tako sam mnoge odluke u životu sam donao. Povratak u Srbiju sam odlučio sa to mišljivo. Svestan da se približava kraj. Tad sam imao 37-8 godina kad sam se vratio. Nisam se vratio zato što mi nije išlo, da pače, išlo mi je baš dobro. Ali sam jednostavno shvatio da je vreme nekako. Sin je bio na putu, trebalo ga je dočekati, trebalo ga je... Bolje da ga dočekaju babe i dede nego babysiterke, znaš. To je bila glavna misa. I onda sam nošen to mišlju da postoji ograničenje i koraka i govora i sekundi. Preokrenuo i vratio se nazad. Eto, malo sam sad ušao u digresiju, ali eto, nadam se da sam dao. Ja bi da nešto kažemo o tim markantnijim tvojim životnim stanicama na tom putu. Jedna od njih je to epizoda zvana London sa 150 maraka, gde si morao 6 nedelja nekako da preživiš. Bio si i ulični svirač na Pikadiliju, gde si bežao od policije. Pa kad oni odu, ti se vratiš i nastaviš sa svirkom. A radio si u marokanskom restoranu kao pomoćnik kuvara, je li tako? Tako je, tako je. Kako gledaš na ta životna iskustva? To je 97. godina. Dolazi letnji raspust posle prve godine fakulteta i opet suočen iz 90-im i sa financijama, a naravno želja nikad nije manjkalo. Moj otac mi je rekao to jutro, rekao, sine, zašto ti ne bi kupio kartu na 2,5 meseca i otišao u London, odnosno Edinburgh. Moj cilj je bio Edinburgh zato što... Festival. Festival, tako je. Čuveni festival, edinburški Fringe, gde se dešava desetine festivala u isto vreme. Od festivala knjige do festivala muzike, do festivala Off-Broadwaya, Broadwaya, Fringe-a. Ma mislim, top festivala na ovoj planeti. I on mi kaže, zašto ne bi uzeo kartu od 22. juna, pošto 21. juna mi se završava školska godina, do 1. oktobra. Pa ja kažem, tata, ali mi nemamo para da isfinansiramo. Kaže on, pa evo vidi ovako, evo imaš 150 maraka. Ako ti zafali, ti ćeš naravno čim sletiš u London, početi da tražiš posao. Ako ne pronađeš posao za 10 dana, a tih 150 maraka će ti servisirati za 10 dana, mi ćemo tebi da pošaljamo promenu karte koja košta 50 maraka. U slučaju da u narednih 7 dana ne pronađeš ponovo posao, mi ćemo opet da platimo 50 maraka i promenit ćemo tvoj povratak za Beograd za sutradan i ti ćeš biti 2,5 nedelje i lepo ćeš uživati u Londonu. Ako uspeš da nađeš posao, eto tebe 2,5 meseca u Engleskoj. Ja nekako matiram tom idejom da postoji mogućnost povratka. Ja sam taj izazov prihvatio. I zaista, da sad ne bi ulazio u detalje te priče, ja sam za ta 2,5 meseca doživeo neverovatne iskustva koja su mi u stvari i marokanski restoran, i Burger King. Radio sam 10 dana u Burger Kingu kad sam došao u Edinburgh.
pa sam nekoj bakici okopavao cveće. Našao sam oglas u novinama da bakica traži pomoć u bašti. Ja sam se naravno predstavio kao baštovan iskusni. 10 dana sam okopavao tamo, seckao. Gospođa je kuvala obroke, ja sam uživao u tome. A u stvari, shvatio sam posle ta 2,5 meseca da ja neću umreti od gladi. Nekako sam shvatio, eto, vidiš, ne znam ništa o baštovanstvu, ali znam da seckam, ja sam seckao. Ne znam da kosim, ali sam naučio. Jednostavno, iskustvo sam dobio da neću umreti od gladi. Eto, to mi je glavno iskustvo i tako sam nekako nadahnut, se vratio u Srbiju i posle toga nastavio studije. Pa ništa nisi znao ni o velikim svetskim holivudskim produkcijama, pa si se i tu nekako snašao. Prvo, zanima me šta te to vodilo i gonilo ka svetskom filmu, ka visokim produkcijama? Da li je to neka tvoja unutrašnja visoka ambicija ili si bio nezadovoljan stanjem kako u tvome snafu, tako i u čitavom društvu? Znaš kako, ja sam kao mlad bio najviše impresioniran filmom. Mi u Somboru imamo jedno fantastično pozorište koje pleni već 40 godina. Koliko ja znam za sebe, eto toliko pleni. Taj ansambl je iznedrio toliko dobrih glumaca. Ja sam nadahnut tim predstavama i maštario o tome da postane glumac, ali moram da kažem da sam se ja uvek nekako video u filmu. Meni je film nekako uvek bio moćniji. Taj narativ filmski je ostavljao u meni tako duboke pečate da ponekad nisam mogao da spavam. Da ne licitiram filmove koji su ostavili snažan utisak na mene. Ali, kad sam završio studije, tada nije bio običan. Malo se snimalo jako. Nisam bio nezadovoljan svojim, nego nije bilo castinga, Aleksandre. Nije bilo prosto castinga. A želja da se oprobam u filmu je i dalje tinjala i nisam smeo da je kažem naglasni u jednom pozorištu, jer bi onda otvoreno govorio o mojoj sobstvenoj mladalačkoj frustraciji. I onda se jednostavno desilo čudo. Pojavio se čovek koji se zove Jacques Fieschi, Francuz, koji je za potrebe svog filma, koji je na francuskom, tražio srpskog glumca koji je trebalo da govori francuski. I ja sam godinu dana išao na te castinge. Godinu dana je to trajalo, nisam gubio nadu. Na kraju sam ušao u uži izbor sa najvećim i najdivnijim od svih nas, Nebojšom Glogovcem. Nebojša i ja smo ostali u tom poslednjem ešalonu. I kad sam video da sam s njim, ja sam prosto doživeo najdublje razočaranje, jer sam ga voleo, volim ga i dan danas, uopšte ne mogu ni da prihvatim tu njegovu smrt. Nekako me njegov odlazak... Imamo osjećaj da je to samo vidjet ćemo se uskoro. Iako nas dvojica nismo bili intimni i bliski, ja sam njega ekstremno cenio. No, nebitno da sad vratim se na ovu priču. Mislio si da nećeš proći pored Nebojše, je li tako? Ne, video sam da neću da prođem pored Nebojše, jer je Nebojša zaista po meni bolji. Ja nikad neću moći to što je on mogao i on je prosto umeo da se toliko otvori publici, da toliko svoje komore i predkomore, da. Ja imam još uvek neke kočnice, ali trudim se koliko god mogu da se podelim sa publikom. Ono što se desilo jeste da sam ja shvatio da Nebojša isto ne priča, ne govori francuski. Ja sam tada imao smelosti da predložim Žaku Fieskom da mi da 2,5 meseca, to je bio januar, da snimanje filma je bilo u maju. Ja sam ga pitao, ako u martu budem govorio francuski, da li je uloga moja? I on je rekao, do marta imaš vremena. I ja sam seo i za 2,5 meseca, ja ne znam što je to bilo u meni, ali ja ništa drugo osim učenja francuskog nisam radio. Ja sam jezik progovorio. Ja sam jezik progovorio za 2,5 meseca i jednostavno mogu bi sada da dam autosugestivne treninge kako se mogu učiti jezici ekspresnim metodama. Je li je tu zapravo bila ključna tvoja hrabrost, pošto je to i to jedan od pojmova koji si odabrao? Pa sad kad gledam sa distance, to je definitivno bila hrabrost koja se graniči sa ludošću. To moramo priznati. Ali ja sam tada imao 25 godina. Igrao sam u 5-6 beogradskih pozorišta u nekih 7 naslova. Ja sam tu sve žrtvovao u jednom potezu.
verujući da je to pravi izbor i da je to ono što meni nekako paše, što je moja sudbina, mada ne volim tu reč, ali nemam sada drugu zamenu za tu reč. I mislim da nisam pogrešio. Mislim da nisam pogrešio. Film zaista... Na kraju se pokazalo, da odgovorim na početak tvog pitanja, nisam ja stremio američkom filmu ili francuskom filmu. Ja sam prosto stremio filmu. Ali se meni otvorio francuski film pre domaćeg filma. I onda se posle te prve uloge desio ta nominacija za francuskog Cezara, jer ta uloga je bila primećena od strane casting direktora i mene su nominovali. Nisam dobio tu nagradu. Možda i dobro što nisam, ne bi se verovatno snašao. Zbunio bi se tako mlad. Ali mi je definitivno značilo da mi je otvorila jedno tržište koje nisam očekivao. Jednostavno sam ostao u Parizu i narednih 12 godina sam snimio preko 20 filmova, tako da... Da, očigledno, vraćamo se na onu rečenicu koju smo na početku izgovorili, da onaj koji sledi svoje snove, da će mu se dešavati svakodnevno neočekivani uspesi. Tako je. Jedan od njih je svakako i ulazak u svet Holivuda. Kako jedan dečak koji je sa 8 godina iz kreveta sa strahopoštovanjem gledao Umri muški Brusa Willisa, doživi da stane u kadar sa njim ili pored jedne Catherine Deneuve. Dakle, pored hrabrosti, čini mi se da je neophodna jedna ozbiljnija doza samopouzdanja i vere u sebe da ti zaista možeš to da izneseš. Samopouzdanje ne ide bez te vere, znaš. Ja jednostavno nisam imao izbor nazad. Ja nisam imao nikad stalnu platu. Mene nigde nikad nije dočekao jedan mesečni prihod, da kažemo, plata. Ja sam sve do sadašnje honorare sticao isključivo preko castinga i tako dalje. Ali ja sam nekako verovao da ima mesta za mene pod ovim suncem u svetu filma i umetnosti i to nisam hteo da, čak i kad su dolazile, recimo 2010. godina je bila takva da sam imao 4 radna dana. Da 10 meseci nisam imao ni jedan poziv od mojih matičnih agenata. Ja sam ćutao i trpeo. Znači, jednostavno, asketski, živeo sam lepo i ta 2010. je bila lepa. Malo je bila onako skučenija, mada i ove ostale koje su sledile za njima, čak i kad sam imao više novaca, ja sam nekako uvek uspevao da živim isto. Da se ne uznesem kada zaradim neki novac i da me količina salda na mom računu uopšte ne određuje. Ali me određuje taj moment da sam gladan za kvalitetnim poslom. Znaš, meni je početak, kako da kažem, početak moje karijere, te profesionalne, ne mislim na akademsku u smislu kad sam završio studije i postao glumac, nego kada sam se odlučio da odem u Francusku. Ono što je odlučivalo da li ću ja da dobijem ulogu ili ne, bili su kastinzi. I ja sam nekako morao da imam snage da prihvatim da ću više tu doživjeti poraza nego uspeha. Ali sam naučio sebe na jedan mali štos. A to je bilo da sam ohrabrivao sebe unutrašnjim nekim molitvama, šaptanjima, da ja to mogu, da ću ja uspeti. I bivalo je situacija gde sam ja uloge dobijao bukvalno otvarajući kvaku. Konkretno Umri muški. Pripremajući se pre toga na taj način. Pripremajući se unutrašnjim nekim mojim sredstvima, unutrašnjim dijalogom ili monologom, a molitva jeste unutrašnje šaptanje. Svako ima neku svoju nit koju je započeo kad je bio u porodilištu i veza je u pravcu spomenika. Ali on nikad nije sam. Mi kad smo najusamljeniji, mi smo u stvari možda i u najboljem društvu. Jer nikad realno nismo sami. I pletući tu moju unutrašnju misao, ja sam dovodio sebe, mogu to da kažem, u stanje povišene neke svesti, gde bih osnaživao sebe u tom pogledu.
Jer otvarajući kvaku, stajući pred ljude koji me biraju, dakle, casting direktora, reditelja, producenta i distributera koji je vrlo često prisutan, ali ne fizički, ja sam uspevao da, eto, upravo i Umre muški, sad sam opet ulazim u digresiju, a ne želim to da radim, nemamo vremena, uspevao sam da dobijam te uloge na taj način, otvarajući, bukvalno, evo, Aleksandar, ne znam ko da ti kažem, otvarajući kvaku. Otvorim kvaku, pogledam čoveka, stanem ispred njega i nešto u meni njemu kaže... Izaberi me. Našli ste ne tražite glumca. Dalje. Ne tražite dalje. Kao što je reditelj insistirao da ti budeš pored Andy McDowell za reklamu L'Oreal. Tako je. Iako nije bilo nikakvog castinga. Tako. Ali evo još samo jedna mala ovako vinjetica koja mislim da pokazuje i tvoj karakter i kakav je odnos publiku, to mislim veoma zanima sa tim veoma poznatim ličnostima. Naprimer, podsjetila me jedna tvoja uloga u filmu Genije. Igrao si našeg srpskog profesora Vladimira Varićaka, koji je pokušavao nekako da pokaže Albertu Einsteinu da ima jednu grešku u teoriji relativiteta i uspeo je u tome. Tako si i ti uradio nešto što je zapravo u američkom filmu Svetogrđe. Bruce Willisu i producentima si rekao da imaju jednu grešku u scenariju, a to je njima Biblija. Međutim, zanimljivo da ti se zahvalio Bruce Willis i rekao da si u pravu. Znaš šta, to je bio moment, ja sam igrao negativca u filmu. I taj negativac je na početku filma shvatio da mora da prati sine od Bruce Willisa, koga je Bruce Willis, odnosno John McClane u filmu, pokušavao da spasi iz Rusije. I prvih 35 minuta filma taj moj lik je njega pratio vozeći neka borna kola po Moskvi, uništavajući gomilu vozila i tako dalje. I posle 35 minuta, to je početak, u stvari već sredina drugog čina, on uspeva da uhvati Bruce Willisa i njegovog sina, okružen sa svojim momcima naoružanim do zuba. I oni su napisali da moj lik u tom momentu treba da izgovori "You have been such a pain in the ass." I samo to. I da krene da ga tuče jednog i drugog. Meni je to bilo banalno. Ja sam samo shvatio da ako nekog juriš 35 minuta filma i želiš da opravdaš poziciju negativca u filmu, ti moraš da, apropo rečenice koju si rekao na početku, da ko triumfuje bez prepreka, ko pobeđuje bez prepreka, triumfuje bez slave, tako isto i John McClane u toj situaciji, da bi zaslužio da bude heroj, negativac preko puta njega mora da bude mnogo, mnogo jači, a meni se činilo da ta rečenica koju su mi ponudili nije bila dobra. Ja sam izašao pred njih i predložio da im kažem, da izvedim šargarepu, da zagrizem, da uzmem malu pauzu i da pitam Bruce Willisa, pošto se sve dešava u Rusiji, "Do you know what I hate about the Americans?" Na njegovo pitanje šta, ja sam rekao "everything." I to je... Ta rečenica je po meni značila da pozicija mog lika u toj situaciji biva mnogo superiornija u odnosu na njega, pogotovo što su oni već na kolenima. I samim tim njegov heroizam kasnije isplivava i postaje veći. Ja sad ovako analizom 10 godina kasnije mogu da kažem šta taj predlog znači, ali u tom momentu ja nisam znao analitički tome da pristupim, nego nešto u meni je govorilo da prosto treba pojačati taj moment i njima se to, eto, jako dopalo i svi su, eto, pohvalili taj moment. Uglavnom kažeš da svi ti najveći ne glume u privatnom životu, da su veoma normalni, da si sa Catherine Deneuve pričao o hortikulturi, da ti je prenosila te tajne, da ti je bila ranije kod one bake, da si zaista znao nešto. Ali umeo si da se opustiš i do te mere da na večeri sa Romanom Polanskim kažeš: "Romane, dodaj mi biber." Kako reaguju na to? Da li je bio uvređen ili je simpatično? Nije, mi smo sedeli za nekim stolom. To je bilo kod Nicole Garcia, velike francuske glumice i rediteljke. Bila je neka večera priređena u čast njenog sina. Sedeli smo svi okupljeni, igrom slučaja ja jedan potaž i supu jedan sa biberom nekako i...
I Biber je bio sa strane Romana Polanskog i nekako mi je bilo, u momentu izgovaranjem, bilo mi je jako smešno da kažem Romane, dodaj mi Biber. I ja sam rekao, Romane, dodaj mi Biber, on se okrenuo i rekao, da, izvoli, naravno. Najnormalnije. Najnormalnije. I onda sam shvatio, mislim, nisam samo tu shvatio, ali i ranije, radeći se ljudima koje si spomenuo od Miloša Formana preko Catherine Deneuve, Brusa Willisa, Liama Neesona, svi ti ljudi, to sam primetio, svi ti ljudi koji su uspeli u svom životu, oni su jako obični, znaš. Oni su jako dostupni, oni jako cene svaki trenutak, oni vole, oni su već bogati, oni ne moraju sada se bogate, oni već imaju dovoljno novca, oni već imaju dovoljno slave. Njima ne treba to. I onda uživaju nekako, su rasterećeni, jednostavno vole da jedu sa električarima, vole da jedu sa, da pričaju sa običnim ljudima, običnim svetom. I to sam nekako, to je nekako ušlo u mene i ja sam to prihvatio kao, eto, alfu i omegu ponašanja nekako. Volim da vidim da je neko ko je uspešan jako običan, znaš. To i govori o njemu. Pa dobro, govorimo i o mentalitetu, nešto zapad, istok. Meni je bilo simpatično kada si dobio jednu od prvih uloga da si proslavio Lumpovići, jel' tako, sa prijateljem, da je stradalo sva posuđe u kuhinji. Jeste, jeste, jeste. Ja tad kad sam dobio tu prvu ulogu u filmu, nisam jednostavno znao kako se sad to veseli. Nisam nikad dernečio. A onda se desilo spontano da smo oborili, kumo je Đuređ Grubišić i ja, ovaj jednu čašu i kako je, kad se čulo ono cangr, to je to. To je bilo to i onda smo jedno 15 minuta bili Grci i polomili smo sve tanjire koji su bili tu. Srča do kolena. Srča do kolena, ali nije da. Ali onako, sve smo gađali na jedno mesto. Nismo remetili ovaj ambijent po celom stanu. Da, i govoriš često o tome čime si bio zadivljen na zapadu, a šta ti je nedostajalo. Jedna od stvari je, tvrdiš da oni ne znaju šta znači reč domaćin, prvo, da vidimo kako je ti doživljavaš. A druga stvar koja ti je nedostajala, da je ipak bila osetna neka distanca kada upoznaš nekoga i da će retko da te pusti da uđeš u njegov dom, da te ugosti za njegovom trpezom, već će to uglavnom biti po kafićima i restoranima. Ili kod mene kući. Ili kod tebe kući. Ili kod mene. Oni neće uzvratiti, jel tako? Pa oni nemaju taj običaj, znaš. Oni kad se viđaju, oni se dogovaraju, to je opšte poznato. Kad će da se vide, gde će da se vide, šta će da se jede, kako će da se i završi, koliko će da traje taj susret. Ja sam nekako doneo sa sobom taj običaj da ako kuvam, kuvam za sve, ako gostim, gostim za sve. I jednostavno uzvratnih tih poziva nije bilo. I onda sam shvatio da po njihovom kulturološkom obrascu to je maltene i nezamislivo. Pa da. Maltene i nezamislivo. A ta reč domaćin ima veze sa tim da prosto ugostiš. Da služiš gostima. U svom domu. U svom domu. I za njih čuvaš ono najlepše što imaš. I najbolje što imaš. Tako je to bivalo. Ja sam rastao ovde u Somboru, u Vojvodini uglavnom. Kod nas je to vrhunac kad te neko ugosti i izvadi ti recimo u Somboru kulen. U Somboru kad ti neko izvadi kulen, to je znak. Tako je. Ima ona jedna somborska izreka, kaže, kad Somborci jedu kulen, kaže, kad su sami kod kuće. Pa onda kad te neko ponudi kulenom, to znači da te veoma cene. Posebna pažnja, tako je. A ima i ono, kako je Momo Kapor video razliku između istoka i zapada. Da ovde kod nas je najnormalnije da umočiš hleb u tuđi tanjir ili da odeš kod nekoga nenajavljen, a na zapadu je to nezamislivo. Predivni Momo je znao to. Sa malo reči da objasni. Ali vidite, ono, bez crne bela ne bi vredela i obrnuto. Tako je. Ja bi uveo sad jedan pojam saosećanje, upravo kroz jedan primer koji dolazi sa zapada, a koji je bio inicijacija da Goran Milošinović napiše slučaj Vinča. Eto, svi smo i pogledali film i znamo o čemu se radi. Ali evo, zamislimo danas situaciju. Da dođu neki strani ljudi u našu zemlju, da treba da se uradi jedna operacija, da su unapred svi dobrovoljci upozoreni da mogu da izgube život u tom jednom humanom gestu i podvigu. Da.
koliko bi se nas zapravo prijavilo za tako nešto? Ja sam optimista, znaš, još uvek. I ja verujem da sva vremena imaju svoje negativce i svoje heroje. Ja verujem da i u ovom vremenu bi se javili ljudi. Čak sam onako, ovo nemam argumentaciju za ovu, osim ovog nekog instinkta koji je u meni. Javili bi se ljudi da pomognu drugima. Nažalost, u ovo današnje vreme mi ne vidimo ta dobročinstva, ali njih ima. Bez dobročinstava ja mislim da bi se sve ugasilo. Ali saosećanje koje imaš za tuđu bol i za tuđu muku određuje tebe kao čoveka. Mislim da je to, osim održavanja onog obećanja koje smo spomenuli na početku priče, da je ovo jedan od drugog aspekta, drugog, kako kažem, druge peruške koja određuje nekog heroja. A nama su potrebni heroji, nama su potrebni ti ljudi koji će da utrče i da nam pomognu, pa čak i za one mizerne stvari kad nam zafali novac, pa onda do onih momenta kad nam zafale matične ćelije. Ali da, heroji ne biraju naciju, heroji ne biraju religiju, heroji ne biraju boju kože, oni su prosto heroji. Ti mali, najobičniji ljudi koji su uglavnom na margini su u prethodnim vremenima pokazivali velike hrabrosti, velike odvažnosti, da žrtvuju sopstveni da bi sačuvali tuđi život. Ja verujem da takvih ljudi ima i danas. Da. Evo još jednog lepog šlagvorta i za pojam dobrota koju si izabrao. Zapravo kroz taj tvoj raskošan talenat koji obuhvata likove poput tih kriminalaca, opasnih lica, do patoloških osoba kao što je, na primjer, Veljko u Azbuka mog života, ali njega ćemo preskočiti, nego da govorimo o ovim pozitivnim. Da. Dakle, u filmu Tihi kutak Hristov igraš vladiku Mardarija Uskokovića, prvog episkopa našeg koji je na tlu Amerike, koji je zaista imao veoma težak život i zadatak da sazida crkvu u Libertvilu. Novac koji je dobio na početku nije bio dovoljan, pa je onda gotovo svakodnevno na biciklu išao po ne znam koliko milja do određene destinacije da bi u ranac stavio samo par cigala i vratio se nazad da priloži završetku crkve. Čak su mu i pesmu ispevali Crkvu gradi umire od gladi, je li tako? Koliko danas prepoznaješ da ljudi imaju tu vrstu vere i posvećeništva u ono u šta veruju, da su spremni na takve žrtve? Pa imamo mi u ovim vremenima i dalje ljude koji su posvećeni. Oni naravno se u moru ovih ekrana i ponude koju na mediji daju se slabo vide i fokus je retko na njima. Ali postoje primeri ljudi koji su pomogli našoj zajednici, kulturi, a i drugim zajednicama, bratskim zajednicama koje nisu samo naše vere. Ali da, sad što si me, vratio si me, ovo mi je kao, ova emisija mi je kao neki roller coaster, samo me, vidim da si se jako lepo informisao i ne znam šta bi tu mogao da dodam. Ja na svako tvoje pitanje mogu da kažem, odgovorim sa da. Evo još jednog, čini mi se za tebe, inspirativnog pitanja. Kao jednu totalnu krajnost uveo bi ne samo dobre i svete ljude, već igrao si, ne znam, u filmu Merlin čoveka koji beskompromisno govori ono što misli, ne pitajući koja je cena za to. A opet u Tetoviranoj ruži igraš jednog lika kao da je iz Dostojevskog, kao neki knez Miškin, je li tako? Potpuno jurodiv. Da li su ti jurodivi likovi ostali nekako začarani samo u tim delima, dramskim tekstovima, romanima, ili ih prepoznaješ i danas? Koji su ti pomogli da izgradiš takav lik? Pa prepoznajem, znaš kako, život za čoveka koji pazi i koji onako pazi na detalje i prati nekako, prepoznaje neke elemente i u sebi i u drugima, nadahnjuje glumca, evo konkretno mene,
u trenutku neke izvedbe. Sad si nabrojao tri potpuno različita lika. Znaš, te lik iz Tetovirane ruže je jedan zaneseni, zaljubljeni mladić koji je imao tragično detinjstvo i koji voli onako iskreno iz punog srca. Onda taj iz Madlen, koga si spomenuo, Jeff, on je jedan potpuno drugačiji lik koji ima potpuno drugačiju neku notu, način izražavanja, kretanja i tako dalje. Sad, dok me pitaš ovo, ja sam sebe pitam, u stvari ja sad shvatam u stvari šta je naš glumački posao. Naš glumački posao je u stvari da podelimo sebe, našu intimu sa likovima koji su nam ponuđeni. Mi ne glumimo druge ljude, mi nikad ne postajemo drugi ljudi, mi smo uvek mi. Mi samo na paleti tih boja koje smo spomenuli biramo pravu nijansu i nudimo je mrtvom liku na papiru da bi ga oživjeli. Jer tek poznajući sebe, upoznajući sebe, mi možemo da tumačimo nekog drugog. A gde pronaći pravu nijansu kada igraš genijalne ljude, tipa Van Gogh ili Nikola Tesla? Pa, gde pronaći? To je onda malo drugačije. Onda se vidi, u tim slučajevima, kada se lik razlikuje od nas, dramatično razlikuje od nas, ako njegovi stavovi, načini razmišljanja ili shvatanja su dramatično različiti od nas, u tim likovima glumac je pozvan ne da deli sebe sa likom, odnosno sa publikom, nego da radi obrnutu stvar. On ta treba da radi, da pravi masku. On ta treba da prepozna nekog genijalnog, ako sad pričamo recimo konkretno o Nikoli Tesli, da prepozna nekog genijalnog iz svog okruženja i da preuzme njegov manir, njegov način ponašanja, njegovo razmišljenje i u tom slučaju glumac mora da skriva sebe od lika koji tumači. Ne znam da li sam ti bio malo konfuzan, ali kratak i konfuzan umem da budem često. Ne. Izvini, ipak si ti Bukvić. Tako je. A ne znam da li znaš da bukva u grčkoj mitologiji je pod zaštitom Zevsa, zapravo da svako kada sevaju munje i udaraju gromovi, ko stane ispod bukve, da je on zaštićen. Tako je. Aleksandre, ja ću promeniti mišljenje o sebi do kraja ove emisije. Budeš li tako nastavio, pogodit ćeš me. Ali imamo jako malo, a mnogo pitanja mi je ovde. Evo, još jedan talenat si otkrio u sebi, a to je zapravo rediteljski posao. Prvo, eto, snimio si jedan kratak film o svojoj baka Miri. Baka Jelki? A, baka Jelki. Da. A, dobro, izvinjavam se. Ali ima i baka Mira jedna druga, koja je opet zaslužna za tvoje ime, je li tako? Baka Mara. Radivoje Marković, je li tako je bio njen omiljeni komentator koji je ne samo čuven po onome 58. što je izgovorio gol, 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 gol i proglasio kraj Drugog svetskog rata, već je bio i inspiracija da Raša, naš večerašnji gost, dobije ime. Tako je. Radivoje Marković je zadužio moju baku za ceo život jer je njegov glas saopštio da je Drugi svetski rat završen. I moja baka je u tom momentu pogledala u nebo i zaklela se da će joj se sin ili unuk zvati Radivoje. Da, ali evo, na prošlom festu ti si, mislim, kako ti zvuči to? Raša Bukvić i Aleksandar Payne otvaraju ovogodišnji fest. Ja moram da priznam, ja sam nošen željom da pokrenem dugometražni film koji se zove Antitalenti, o ovoj priči o trgovini oružja u mojoj mladosti, u mojoj generaciji, morao da uđem u koštac sa režijom, da pokažem i sebi, a i drugima da ja to umem i znam. Napisao jednu kratku priču na 9 stranica, koliko je taj scenario imao, o životu i zadnjim danima moje bake, koja je bila jedna u mojoj porodici i u mojoj ulici gde je živela, jedna legendarna osoba. Svi su je obožavali i imala je svoje neke fraze koje su ostale upamćene, evo i dan danas, svaki put kad se sretnemo, spomenemo neku od njih. Ja sam napisao taj scenariju u dahu, jednostavno bilo mi je potrebno manje od nekoliko sati da napišem tu priču. I već dok sam pisao, video sam Miru Banjac koja
ima vrlo velikih sličnosti u toj nekoj svojoj upornosti životnoj, pregalništvu, u toj ljubavi, strasti prema profesiji. Tako i moja baka isto volila svaku kokošku, svako janje koje je sačuvala. Ja sam odneo taj scenarijo, izvini, molim te, Miri Banjac. I Mira, kad je pročitala, ona je videla da je taj lik već živ na papiru i prihvatila je. I onda je od tog momenta jednostavno krenulo sve nekako lakše. Evo, imamo još bukvalno minut, a ja bi ti postavio dva pitanja, pa molim za kratki odgovor. Prvo, igrao si u filmu Zbogom Maroko. Dobro. Gde tako jedan Arapin angažuje jednog projektanta da napravi kuću. On je kopajući našao jednu... Predhrišćansku. Pećinu. Pećinu. Pećinu, gde je našao jednu ranu hrišćansku ikonu Presvete Bogorodice. Da li po tvom mišljenju u toj arheologiji našeg unutrašnjeg identiteta je religioznost možda najdublja iskopina? Ja mislim da da. Odgovor je da. Ja bih voleo sledeći put, ako se budemo sređivali, da ti u svojim pitanjima nudiš odgovore i da ja imam ABCD ili ABV. Ajmo da završimo lepoto. Ajde, ajde. Rekao si da je važno da se ide dalje, da se traje, ako je moguće, da se traje u lepom. Lepota za tebe nije samo estetska kategorija, već je zapravo pitanje duha. Da li je jedan od smisla naših života i umetnosti upravo to traganje za lepim? Jeste. Suština, po jednom grčkom filozofu koga nisam upoznao, u stvari nisam ga upamtio, nisam zabeležio tu misao, ali sam misao njegovu zapamtio, je bila da su tri sestre lepota, dobrota i istina. I kaže, ako upoznamo... To su parke. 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 Da. Hvala ti na podsjećanju i na informisanju naših gledalaca. Lepota, dobrota i istina. Kada upoznamo lepotu, prepoznavat ćemo i dobrotu i istinu. Ako ne upoznamo lepotu, nećemo prepoznavati ružnoću, zlo i što je ovo treće, laž. Znači, lepota je jako bitna kategorija u ljudskom životu. Lepota definiše naše vaspitanje, naše obrazovanje. Čovek koji ume da prepozna nešto lepo, on neće olako psovati. I po meni je možda lepota vrhunska kategorija neka u životu jednog umetnika, da u stvari pokuša da da doprinos da ljudi koji ga gledaju spoznaju i prepoznaju lepotu u njegovoj umetnosti da bi mogli da koriste tu lepotu u sopstvenom životu. I da se sačuvaju od ružnoće, od zla i od laži. Hvala ti na ovom lepom uputstvu za život. Hvala tebi. I na gostovanju. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer.